Dobar dan. Dobar dan. Zvolite. Baš imate lepe oči, moram vam reći. Hvala. To sam odmah primetio u svom ovom ludilu. Ima i aspirin, to mi treba. Aspirin. Nešto određeno tražite? Dobar dan, izvolite. Samo da vidim, imam u telefonu zapisano. Što kažu, pametan piše, lud pamti, a ja sam, Boga mi, jako lud. Tako da mi treba... Bolje je da se zapiše za svaki slučaj. Mogu ja ovo da skinem, mene davi ovo, ako nije problem. Pa nemojte. Ne, a? Nemojte, zbog vaše sigurnosti. Ali ne, testirao sam se već 6 puta. Pa nema veze to. Znači, PCR sam radio 3 puta i ono na antitela 3 puta. Majkim. Evo, bar ovako izbacit ću nos, ovako do pola. Pa ako baš ne možete da dišete, ali opet... Imati dezinfekciju. Da. Što volim, što ima ovdje ovaj alkohol. Pa da, mora. Se zaštitimo. Naravno. Zaštite na prvom mjestu, što kažeš. Svakako. Znate kako, imam jedan strašan problem od sinoć. Ja bih to da rešim što pre, ako je moguće. Kažite. Pa treba mi vaša starija koleginica koja će mi pomoći vezano za to. Jer ona vjerojatno ima više iskustva s tim i njoj su dolazili više slučajeva. Dobro, o čemu se radi? Je li to problem baš od sinoć ili je neki hroničan od ranije? Pa ja mislim da je od sinoć, pošto sinoć je izuzetno to počelo da me boli i da me peče. Ako biste mogli možda da pozovite neku stariju koleginicu, ja moram to da rešim što pre. Dobro, nije problem. Mislim, možete i meni, evo, pozvaću koleginicu. Vrlo rado bi ja vama rekao, ali mislim da će ona bolje da me razume, nemojte se ne ljutiti. Naravno, nikakav problem. Hvala. Marina, možeš da dođeš. Evo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Recite što je problem. Evo, katastrofa. Strašno, znači, plus ova maska što mi stvara tahikardiju, znači, ne mogu ni da dišem od nje kako treba. Ako vam je loše zbog maske, znači, slobodno spustite, nije problem. Imamo staklo, nije problem nikakav. Joj, hvala vam. Polako, ajde da vidimo šta vas to toliko teško muči. Imam hemoroide. Dobro. Znači, to peče do zla Boga. Ja sam pokušao sinoć i prstom to da vratim kad sam se kupao. Drugarica mi je rekla da nešto, hladna voda, topla voda, so, lavor, ne znam, svakakve gluposti. Maži ovo, stavi melem od kantariona, uzi kantarion, stavi na vatu, pa gurni u dupe. Ma sve sam probao. Dobro, dobro. Katastrofa, boli me jako. Treba mi neka mast, to da mi reši do sutra. Dobro, a koliko dugo to traje? Ceo dan. Ceo dan. Sigurno, celu noć nisam ispavao toga koliko me boli. Morao sam na levom boku se spavao. Ništa, polako, znači rešit ćemo sve, ne brinite ništa. Znači... Dobro. Moj muž je hipohondar, mislim, on je funkcionalno nefunkcionalan. Što se tiče terapije, znači jako je bitno održavanje higijene. To znači, je prestavno. Obavezno. Ja to održavam više puta dnevno. Nakon svake stolice, znači topla voda, sapun, kombinacija topla, hladna voda, onda mažete kremu. Topla, hladna, dobro, dobro, krema. I pijete ove tablete. 3 puta po jedna. Dobro. Znači, 5 dana. Recite mi, molim se, da li imate nešto da me opusti? Ja noću ne mogu da spavam, znači mene mačke izluđuju. Žena isto voli da prebacuje stalno nogu preko mene. Dobro. To mi sve omete, ne mogu da spavam kako treba. Budim se noću po 5 puta. Treba dobro. Mi nešto da me uspava kad legnem da budem... I da me baš briga da li skaču mačke ili žena pobjede. Ništa, onda ćemo ajde nešto na biljnoj bazi da vam damo. Kako god. Na biljnoj bazi. Jeste pili nešto do sad već? Ne znam kako reagujete. Pa probao sam i onaj melatonin i ne znam, čuda neka, ali ništa to mene ne radi. Ni melatonin ne pomaže. Ma kako je to ništa, to nije ni za oko. Jeste često napeti? Pa evo i sad sam napeti. Da. Ja sam u strašnom problemu. Mislim da čak i tahikardiju, pritisak mi je stalno povišen.
Znači, meni je pritisak, evo sad da podem da izmerim pritisak, ja mislim da je 160, sad 100%. Mi smo sve moguće preglede do sada, koje možete da zamislite i ne možete, na svima smo bili. Od srca, prostate, servis. Dupeta, sve što ima da se pogleda na ljudskom telu. Pa imao sam problem sa prostatom, bre. Dobro, imao je problem sa svim i svačim. 24 godine ili 25 godina prostatu, ko starac u 65. A recite mi, je li samo to problem? Da ne možete da spavate, da ste napeti, da imate povišen pritisak? Strašno sam zabrinut. Zabrinut sam da mi fali vitamina nekih, treba mi, znači, evo ja sam napravio spisak, gledao sam u reklamu da je selen sada dobar zbog ove situacije, treba mi cink, D vitamin mi treba, ako imate neki kalcium mi treba da ojačam kosti jer treniram, šta još mogu da vidim, šta još piše? Lakše, za izbacivanje vode nešto mi treba. Za izbacivanje vode? Pa da, nabio sam neku vodu, mislim da ovde ima malo vode u trbušnjacima, pa bi to da reši malo, da bude malo isečeniji. Ovako, ajde da... Što su lepe te boje, žute, zelene, da, to. Da, odlične su, znači ovako. Imate onda, znači sve to u jednoj kapsuli. Sjajno. Eventualno bih vam ja dodala neki čaj možda za izbacivanje tečnosti, znači i vi ste pokriveni ili neki magneziju. Pijem čaj, ja izbacim tečnost. Jes. I ne budem žedan, znači. Da, i ne budem žedan. Sjajno, može. Daj ti čaj. Čega se sve plašite? Ili imate još neki strah? Ajkule? Morske vode. Ajkule se plašim. Plašim se dubine. Dobro. Malo i visine, avion baš i ne volim. Avion mi je malo problematičan. Sam da vidim sa mojom žujzom da li njoj nešto treba da je pozovem. Važim. Vratno i njoj treba. Treba nam te za trudnoću, to nam uzmite, 100%. Dobro. To jest to nam dajte. Ajmo neki super rani test, može. E, Ljuboj. E, ti treba nešto iz apoteke, žujzi? Šta ćeš upotreći? A došao da kupim sebi neke medikamente, odnosno oduzem neke suplementacije. Molim te, prestani, kupiš lekove, dole nam je kancelarija puna lekova, moramo čak to i da prečistimo, da vidimo... Ma stani bre, idi, ej, imate li stalak za infuziju možda? To nemamo. Ništa, ima merač za pritisak, pošto mi je onaj stari nešto malo... To imamo. To je novi merač za pritisak. Može. Ej, ti vidi online da... Imaš sve što ti treba. Prestani, bre, nisi bolestan, prestani, molim ti se trebaš. Ja govorim, proveri na internetu da li ima stalak za infuziju negde se kupi. Ajde, čao, volim te, žujzi, čao. To je to. To je to. Da, ja mislim da je to. Mogu ja da pakujem ovo, da kucam? Pakujte, pakujte. Valjda sam vas opremila. Plaši se svega, da vam skratim. Znači, plaši se da ne pije lekove, plaši se i da ih pije, jer mora da pročita koje su indikacije i koje su kontraindikacije. Ali često se dešavaju. Znači, plaši se kad izađe da kosi, kad ga nešto ujede, da li će... Ali po nekom Marfijevom zakonu... Ali, bre, koliko mi ruka bila? On zbilja, na kraju privuče to da mu otekne ruka. Sve alergije koje može da ima, on ima. Tako da, kako bih vam rekla, svi misle da sam se ja udala za mlađeg muža i sad je to kao žurka, ludilo, a ja kupujem lekove za pritisak. Pa bolje za pritisak nego za potenciju, šta? Jo, ubi me ova moja žujci. Ti bi udati možda? Jao, jesam. Jao, znam, znači... Da li vas ubija vaš suprug kamere, moja žena? A da. Ova meni krv ispija na slamčici. Pa nemojte vi tako, znači, o ženama. Mi imamo mnogo više obaveza nego vi, plus deca, kuća, posao, znači... Deca? A dete mi tek pije krv. Ona me rastura, znači, kao budalo... Jel tinejdžer? Pa tinejdžer, katastrofa, znači... Sve je to normalno. Samo polako, ne nervirajte se. Da se ne nerviram? Pa ne nervirajte se polako. Kako se ne nervirajte? Znači, ja ovo sve u stvari pijem da bi mogao njih da hendlujem. U svojoj glavi. A dobro, polako, znači. I onda ja ispadam hipohondar. Samo proverite taj pritisak. Znači, ako vam varira... Proverit ću, ja ću sad da ga merim redovno, pa... To zna da bude ozbiljno, to. Ako treba da uzmem lekove za pritisak. To nemojte da zanemarite. A šta mi preporučujete za pritisak? To ne smemo bez lekara. Ne smemo bez lekara? A ne mogu na Google-u to da nađem kao da vidim šta je... Naravno da ne. Simptomi. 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 Vrtoglavica ne, mučninu ne, osjećaj težinu u grudima. Teško mi stalno u grudima. Kratak dah. Mi je dobro. Slabija tolerancija napora i smetnje vida. Neka mi onako zasmeta mi. Kad vidim nešto što mi smeta.
Kaže, tihi ubica. Uj, evo, to je ko Karleuši neki. Krvi pritisak Kevina Karleuša. Dobro, koliko to, mogu ja tu karticu naplatim? Može, naravno. Ovo je 11.820. Dobro. Za zdravlje. Izvolite, naplatim. Važi. Znači, sa hemoroidima više neće biti problema posle dan, dva? Neće, vidjet ćete. Znači, za dva, tri dana, za jedan dan već nema znači, bolova, za pet dana ste ko novi. Evo, izvolite. Hvala lijepo. Evo, izvolite. Nemojte da se nervirate i vodite ženu negde na večeru. Hvala lijepo, doviđenje. Ćao. Jao, i zaboravi ovo bitno, čovječe. Ja se izvinjavam, evo mene. Aha, opet vi. Ste zaboravili nešto? Da, ovo sam pronašao na Google-u, molim vas, pogledajte da li možete da mi date taj lek bez recepta. Ne može ovo bez recepta. Kako ne može? Ne može ovo bez recepta, ovo mora, znači, čak i uz dupli recept da ide. Znači, da, ozbiljne su kontraindikacije. Gde ste ovo našli? Pa na Google-u. Ali sam vam rekla da ne tražite na Google-u, nego da idete kod lekara lepo. A to je bilo pre nego što ste mi rekli. Hoćete onda nešto na biljnoj bazi, a da dobije da ima istu indikaciju. Ali svakako ima i tu nekih kontraindikacija. Kako ima kontraindikaciju? Pa kontraindikacija znači mučnina, svrab, moguća alergijska reakcija. Ja sam alergičan, ksizal, molim vas, dajte mi ksizal, to nisam kupio za alergiju. Da. A ovo što ima kontraindikacije, bolje ovo da ne. Ovo znači, ako ne znate na što ste alergični, onda ne uzimajte ove živo, kombinovane ja preparate, ništa. Aha, dobro, ja ću to ksizalom da rešim sve te alergije. A možda ipak to da uzem i da pijem ksizal? Nikako. Ne? Ne. Ništa, dajte mi taj ksizal. Ksizal jedan put dnevno. Evo, izvolite. Ajde. Znači, odgugla ništa. Evo, izvolite. Hvala. Ništa. Ništa, šta da vam kažem. Hvala vam puno za ovo sve. Čuvajte se. Doviđenja. A od ovog si zala, od njega ima neke kontraindikacije? Pa ima naravno kao i svaki lek, znači pospanost, suvoća. Neću ja to. Ništa. Hvala lepo. Onda to je to. Doviđenja. Doviđenja. Ali ovo je ludje. Jadna njegova žena. Radomire, ima smisla da se pozabavimo i time, iako ja nisam kardiolog, zato što vi imate malo godina da pijete lekove za pritisak, a znate da oni imaju neželjeno dejstvo na potenciju. To znate. Kako? Alo, ljubičice! Gde si, Ljuboj, šta radiš? Evo, zvao me, Radomire, opet je išao u apoteku. 300.000 ti put. Pa što, da, pa zvao me nešto, neka drama, ima neki strašan problem. Kakav problem ima? Ćao, bejbane! Evo ga stigao. On tu tebi nije teo da priča, brate, ima onaj šulj, ono, horor. Šta ima? Šulj. Na buđi. Kakav šulj? Daj, bre, nemoguće. Pa nije mi rekao, uopšte kreten. Ma zvao mene, znaš da ja mu kumuti s tim, ja to ono, ja imam sad, ja sam mu rekla neki pater koji ja imam za to, a navar da će da me posluša, da mu nisam, to je zapravo. Čekaj, ajde, znači šulj, čekaj, došao, ajde. Pa sad mi je Ljubica rekla šta imaš. Ne. Pa što mi nisi rekao? Šta sad sam se rekao? Pa što mi ne govoriš, čoveče? Pusti me, Vladimir. A? Daj, bre, mali. Šta ti je? Šta je ovo? Pa vitamini. Što mi ne govoriš, jebote? Zašto si takav? Šta ti je? Šta ti ne govorim? Pa ja ti lepo kažem, juče nemoj da jedeš ljuto, rekao si da ti smeta. I danas apoteka, a? Čekaj, šta je bilo? Pa što ako jedem ljuto? Šta imaš hemoroide? Ajde, šulje veki dan. Ajde, vidimo. Ajde, na šta ima da ih gledaš, pre, odvratno je. Ajde, jebote, si kupio kremu, jesi bio u apoteci? Pa uzem i kremu. Daj da ti namažem to, ajde. Možemo vitamin lepo popim ko čovjek i jeveni. Ajde ti namažem to, ajde. Šta ajde. Namažem? Ajde, bre, ajde. Da maš bulje, bre. Ma sam ću, bre, nisam ja... Ajde, šta si tako? Pole naš jedan što mu mama mazala guzicu. Stvarno ima, jel te boli? Ma, peče me jako. Pa daj da vidim. A, pusti me, bre, manje. Daj, da ti namožem, čovječe. Loš sad ćem jako. Daj, da ti namožem, jebote, jesi dobio terapiju. Sad sam nešto malaksavo, ono, baš mi je loše. Od čega? A mazat ću sam, pusti to. Nego idem da legnu malo, baš mi je loše nešto. I to što me peče bulja i sve mi
Kuskur. Ajde. Idem do sobe. Pa daj, ajde, šta ti je? Koji ti je đavo? Ne mogu, pusti. Daj da pogledam. A ne možeš ništa gledaš. Pre. Pa nisi jedini na svetu koji ima hemoroide, šta ti je? Ma nisam jedini na svetu, jedini sam u moj kući koji ima hemoroide. Pa kad jedeš ljuto, kad se... Katastrofa. Pa šta ti je? Pa boli me, aj vrući mi nešto. Znači, pa, Leni Kenjaš, što ovaj, leže obučena, a ti si lego prvo u prsluku, naravno ti je vruće. A nisam bio u blatu negde, na igralištu. Sve jedno, ajde skini se, ajde. Ajde, skini se. Čekaj, ja ti da ostavim jednu potrošnjaka. Pa možda ti od toga, možda ti od toga vruće, možda ti to boli. Ma, ne znam. A? E, ova trenđa mi smeta. Ajde se da poskinem. Lijem pijamu, lepo da obučem ko čovjek, ja ću. Ti. Pa šta ti je? Ma, ne znam ništa, baš. Ja? Ne znam. Znaš ti sam totalno k***o. Pa koji ti je đavo, jebote, šta je stalo? Ne znam ništa, baš mi je. Još kako sam se probudio, Miloš. Hm? On ide sam sebi, daje i terapiju i prepisuje lekove i kad će da prestane da ih pije i koje će da pije. A, nije baš tako. Sve lekove za koje čuje, mi moramo to da probamo. On će vam reći sada da je iskren, da moje... Omiljeno mesto za šoping mu je apoteka. Volim apoteku, čisto je, sve lepo poređano. Tako lepe je, izađe uvek sa dve kese pune iz apoteke. Pa nemaš temperaturu. Daj da ti vidim, Šulje. Čekaj, pre glava me boli, imam neuralgija od jedna glavi, znači katastrofa. Daj da ti vidim, daj da vidim kako to izgleda. Šta da mi vidiš? Pa da ti vidim Šulje. Ma manis, neće ne gledaš Šulje, bre. Nisi ti doktor za Šuljeve i druga pa, žena dobro, si, neće gledaš Šuljeve. Pa dobro, mogu da ti pomognem da ti namažem čoče. Koji ti je đavo? Ajde, daj da vidim. Ja baš me zanima kako izgleda. Ajde. Pre ti nisi normalno, pusti mi premiru. Pa šta ti je sad? Hoće da odmora. Ajde, bre, okreni se. Ajde, malo se. Nemam, bre, imam i tahikardiju, bre, lupa mi srce, čoveče, preskače mi nešto. Od čega ti preskače srce? Otkud znam. I vruće mi. A hoće li nas neka bolest zaobići, majke ti, kad si ti u pitanju? Valjda će. Si kupio, što si kupio tamo od onih lekova, idem da vidim? Ma, vidi, vitamine neke. A? Pa, toliko vitamina piješ da je možda imaš hipervitaminozu, razumeš? Pošto nisi normalan. Te puna kesa, bre, si ti lud? Šta je ovo? Pa čekaj, ti se meni smeš kad idem u šoping. Pa zašto sam ja za tebe kad ideš u apoteku? Ovo je pola... Pa ja sam mala maca. Čekaj, stani. Stani, ovo je jedna tvoja sandala, a imam dovoljno za dva meseca. Utisept. Inovativno rešenje za tegobe urinog trakta. Šta će tebi sve uvaliti u apoteci, to je čudojno. Šta ti ovo treba? Pa bre, pišam bre na svaki pola sata, bre, od noću ustajem, budi me, bre, pišanje. A to je zato što piješ. Oestrofakt HL, ali ovo je za žene. Ovo su ti dali da probam, šta je ovo? To je za tebe, bre. Dobro. Pa možeš li piješ, bre, čoveče? Ove stvari ste vama bitne. To nije, ovo su originalete. Ovo je za regeneraciju cupike, bre, ovo je vrhunska stvar, ljubavi. Što imaš neku zamerku na... Ne zamerku, ali čoveče, pošto je koristimo stalno, jebate, možemo da... Dobro, Radomire. Gvožđe direkt, dobra, ajde, to je još i korisno. Vitamin C plus cink, direkt. To sam pio sad u folijama. Ovoga imamo 14 kesa dole, da znaš. A to je dobro da to stalno pije, to mi treba. Skin, nails and hair formula. Staj mi to tu, vidi, ovde mi slaži za kremeta, tu da mi budem dohvat ruke. Ne, to ne sme da se radi. U krevet se ne stavlja ništa što... Kažu, slušaj me, to sam čula, to su mi rekli ovi što se bave feng shui-em, da... A jebo, feng shui, gluposti, kakav je feng shui, to ne postoji, bre. Zankav, ovo je za bolove. Naravno. Jel ti treba, jel ti boli glava? Pa boli me glava, čoče, gledaj odmah da cepam nešto. L-lizin, Twin Lab, ovo su aminokiseline. Naravno, to tebi treba... Si ti normalan, diabet 2, kome si ovo uzeo? Pa to je za ovaj, kada imaš onu, kak se zove, insulinsku rezistenciju ili nešto, ovo je super stvar. Pa ja nemam više insulinsku. Ovdje rastu mišići se. I gelomir to, dobro, ajde, ovo ti treba. To da bolje dišem, da to ali mi treba. Ali gde je krema za šuljeve? Pa sklonio sam i u džep od jakne. Da ti si bolesnik. Našlo. Pa šta imam da mi gledaš? Ali ti si bolestan. Zašto sam bolestan? Ali ovde si bolestan. Nisi tu i tu i tu i tu. Ma nemoj bre ti mene. Nisi nigde bolestan. Ne vodi me. Nemoj da me nerviraš. Znaš kako se zabrinem čoče kad to uradiš? Jebote kad tako dođeš kao da te neko umlatio negde na ulici. Nemoj to da radiš.
Ajde ti čaj meni da skušla. Daj jedan čaj. Nemoj da si takav. A zašto si čiča takav? Ja čiča. Pa ti nego šta nego si čiča, još piješ i one lekove za pretisak. Oj, oj, vrat me nešto boli. Au. Hoćeš da izmasira? O, može, kao saža vrata. Ajde. Čekaj, ali što si bre? Opusti, moraš da opustiš, moraš da opustiš glavu skroz. Tako, pusti. To. Zašto si takav? Što si bre džed takav? Masir, masir, masir. Ha? Da mi onaj prstuk za masažu, ono oko glavi što se stavio. Najbre prestani. Au, koliko je dobro. Dođi. Joj, to mi dugo nisi radila. To si mi radila kad smo počeli se zabavljamo i već druge nedelje nisi. Pa ja stalno oko tebe nešto radim, zato što si stalno nešto bolestan, bre. Pa ne diraš me dovoljno. Ajde, diraj me još, ajde. Viš koliko mi je bolje, ono mi je manje vruće. Uš, to mi je lepo. Ajde, već si mi doneo test za trudnoću, onaj za beta HCG. Ja sam tu, je. Ajde, odmori malo, posle ću ti skon čaj, idem da piškim. Ajde. Pa ću da ti javim šta se dešava. Ako ti treba za škenje, pi imaš i ovo. Za... Ne, treba, to tebi treba, kad si nenormalan. Glava je tebi bolesna, Radomire, nije tebi bolesno ništa drugo. Svi pričaju o bolestima, niko ne priča o imunitetu. Ja se borim za dobar imunitet. Jel ti još uvijek preskače srce, jel ti vruće? Pa malo je ono to nešto kao. A da nije to tebi od onog deksazona što si primio onda kad te uje onaj pauk? Svaki put kada primiš deksazon, tako reaguješ na to. E, moguće. Imaš anksioznosti, preskače ti srce, imaš problem. Znači, veruj mi da ti je od toga. Dobro, a kad razmišljate o tome šta bi moglo da se desi kad biste se razboleli, kako razmišljate? Šta ako se razboleli? Sve će da se desi. Šta? Ne, to ti tako razmišljaš možda. Razmišljam, u slučaju da se razbolim, šta će se desiti? Da, šta ako se da? Šta je to što vas plaši? Šta ako se razbolite? Pa da neću raditi par dana. I onda, ako ne budete radili par dana? Smorit ću se. E, zavisi, ono što sam na Google-u našao, onaj neki lek, preparat, to mi nije dala da uzmem, kaže, ne mogu bez recepta. Radomire, kakav Google, koga leči Google, još jesi ti normalan? Imaš online savjeti. Aj, molim te se ozbilji. Online savjeti doktora. Pa da, ali mora prvo da neko te pregleda, mora da ti izmeri pritisak, da te fizički vidi. Čoveče, ne možeš na Google-u da se lečiš i da te leči apotekarka, bre. Si normalan, jebot. Svako danas može da leči. Šta se dešava? Jesi li videla to? Imaš li rezultat? Šta se zbiva? Mm? Imamo li rezultat? Jesmo trudni?